Moje ime je Ivan Ristić, poreklom sam iz Beograda, tamo sam živeo do svoje 22. godine, onda sam došao u Beč. Umetnost me uvek zanimala, uvek sam rado crtao i slikao, želeo na neki način da postanem umetnik, a onda sam sa 18-19 godina pomislio pa možda je umetnosti već sve rečeno, možda bi bolje bilo pozabaviti se teorijom i na taj način ipak nekako ostati u blizini umetnosti. Tako da je odluka da se studira istorija umetnosti predstavljala na neki način kompromis. Studije sam prvobitno upisao u Beogradu, to je bilo 1990. godine, a onda sam iz svima razumljivih razloga 3 godine kasnije napustio Srbiju u nameri da svoje studije nastavim ovde, što nažalost nije bilo moguće, jer mi većinu ispita položenih u Beogradu zapravo nisu priznali, tako da sam manje više morao da studiram iznova ovde u Beču. Najveća prepreka je bio jezik. Ako želite da se uklopite u neku sredinu, da se sa njom saživite, jezik je osnovno oruđe bez kojeg nema dalje diskusije. Ja sam nemački znao na nekom rudimentarnom nivou kad sam ovde stigao, tako da je bilo potrebno pohađati dodatne kurseve iz nemačkog pre nego što sam uopšte mogao da upišem fakultet. A onda se tokom samih studija pokazalo da ni tada moj nemački nije bio na nekom neophodnom nivou. Bilo je situacija, na primer, tokom seminara, tokom predavanja, da me profesor postavi neko pitanje, pa mu ja kažem, ja, durchaus möglich. To je trebalo da bude nekakav neutralan odgovor osobe koja nije razumela pitanje. Ja sam u Beogradu živeo u roditeljskoj kući, išao na predavanja, polagao ispite, ali je program bio sasvim drugačiji. Na istoriji umetnosti, ako konkretno o toj disciplini govorimo, u Beogradu ste tada imali 18 ispita tokom studija. Za svaki ispit je trebalo pročitati 30 knjiga. Ovde je pak bilo 50 ispita tokom studija i manje knjiga za čitanje, što bi se negde svodilo na isto. Ali ono što se ovde zahtevalo, a u Beogradu čini mi se ne u tolikoj meri, to je bio aktivan rad. To je bila potreba da studenti nešto napišu, o nečemu prodiskutuju, da vežbaju zanat pisanja. Mislim da je toga u Beogradu bilo premalo. I mislim da je to ovde u Beču bila dobra škola. Profesorka Pipal je vodila seminar posvećen austrijskim slikarima između dva rata, znači 20. i 30. godina. Jedan vrlo osetljiv period austrijske istorije koji je postavljao i umetnike i običan svet pred mnoga iskušenja, socijalne i političke prirode. I poželeo sam da učestvujem na tom seminaru. Svoj seminarski rad sam posvetio jednom u međuvremenu zaboravljenom slikaru koji se zvao Franz Probst. U svakom slučaju ja sam o Probstu pisao taj seminarski rad i radeći na tome poželeo da o njemu napišem i diplomski rad, znači da temu proširim. Tako da sam diplomski rad napisao i odbranio 2001. godine i počeo da radim u Leopold muzeju. 2006. godine me profesor Bogdan Bogdanović angažovao da u ovdašnjem arhitektur centrumu, Centru za arhitekturu, obradim njegovu zaostavštinu. Tada je u toku 2 godine, znači 2006. 2007. 12.500 crteža Bogdana Bogdanovića prošlo kroz moje ruke. Ta obrada njegovog ličnog arhiva je krunisana jednom lepom izložbom, čiji sam ja bio kustos, to je bilo 2009. godine, što me je navelo da Bogdanu Bogdanoviću i naročito njegovom crtačkom opusu posvetim i svoju disertaciju, koju sam u toj formi i realizovao. Muzej je otvoren u jesen 2001. godine, muzeju su bili potrebni vodiči. Ja sam tad bio novopečeni istoričar umetnosti, pa sam pomislio zašto ne bih konkurisao ovde za vodiča. U tom trenutku sam već imao austrijsko državljanstvo, što je bila velika prednost za dobijanje posla. Postao sam vodič na honorarnoj bazi
Sad, umeđu vremenu se bilo desilo da sam u jednoj drugoj instituciji, u arhitektonskom centru, radio izložbu posvećenu Bogdanu Bogdanoviću. Neko ko je video tu izložbu me je onda preporučio da radim jednu izložbu u pozorišnom muzeju posvećenoj Richardu Tešneru, pa je onda tadašnji direktor muzeja Leopold primetio, pa čekajte, ne pravi samo lepe ture kroz muzej, ne vodi samo grupe, on ume i da pravi izložbe. Zašto ga ne bismo angažovali za neki poslić ovde? Tako da sam na honorarnoj bazi napravio jednu izložbu zajedno sa kolegama i sa gospođom Leopold 2014. godine. Ta izložba je bila posvećena umetnicima u ratu, jubilarna godina, 100 godina od odbijanja Prvog svetskog rata. U toku rada na toj izložbi se ispostavilo da muzej Leopold traži kustosa. Ja sam naravno brže bolje konkurisao i tada primljen za stalno. Zaključak bi bio da su stvari nekako proisticale jedna iz druge i da se ništa nije dešavalo na prečac i da treba početi skromno u malim koracima. Izazova je puno, odgovornost je velika. Kada radite kao kustos u muzeju, non stop ste pod lupom, non stop vas posmatraju i prosuđuju šta on radi, da li to radi kako treba, da li je u nekom zadovoljavajućem kvalitetu. Ima i različitih ljudi i to treba reći. Pozemljivača slika, drugih kustosa, institucija koje su nam partneri. Sa svakim od njih treba naći poseban nivo komunikacije, u svačiju dušu treba na neki način proniknuti da bi se postiglo ono što se želi, što znači da ovaj posao ne zahteva samo kreativnost i znanje, nego i veliku fleksibilnost u ophođenju sa ljudima. Pre nekoliko godina sam imao priliku da vodim jednu grupu iz Novog Sada. Radilo se o učesnicima i učesnicama jednog kongresa, medicinskog kongresa, znači o lekarima se radilo manje više. Posetili su ovu izložbu zajedno sa mnom, mislim da ih je bilo 30-ak. Ja sam im pokazao sve što je tada moglo da se vidi, naročito fantastičnog Gustava Klimta, ali i neke manje poznate predstavnike ovdašnje bečke umetnosti oko godine 1900. Moje goste je sve to jako impresioniralo, za neke stvari nisu ni znali, ali na kraju su mi uputili jedan divan kompliment, rekli mi nešto čega možda nisam bio ni svestan, rekli su mi: divno ste vodili kroz ovu izložbu, vidite se da ste beogradska škola. A ja u stvari nisam beogradska škola, ja sam bečka škola, ja sam se kao ličnost manje više formirao ovde i ovde studirao, ali eto, mesto iz koga potičete, sredina u kojoj ste ponikli, valjda ostavlja i neke tragove. Ovo što ovde vidimo je moj aktuelni projekat, da tako kažemo, izložba posvećena jednom multitalentu, renesansnom čoveku koji se zvao Emil Pirhan. Zadatak ove izložbe jeste da publici prezentujemo sve te aspekte Pirhanovog delovanja. Ovo što ovde vidimo, to je, nažalost, neostvareni projekat za jedno pozorište u Južnoj Americi. Meni je lično Pirhan i zbog toga drag i inspirativan, jer je bio u onoj meri fleksibilan u kojoj se to i danas traži. 1908. godine je došao u München u nameri da postane arhitekta, to mu nije pošlo za rukom jer je konkurencija bila prevelika, ali ga to nije ni obeshrabrilo, nego je pronašao jedan drugi domen u kome je mogao da ostvari i sebe kao ličnost i svoje vizije, a to je bio domen umetničkog plakata. I tu mu je zaista pošlo za rukom da napravi pravu vizuelnu revoluciju, to i jeste podnaslov naše izložbe. Pa mu u jednom trenutku ni to više nije bilo dovoljno, nego je poželeo da se bavi onim što ga je od samog početka privlačilo, a to je bilo pozorište, to je bila bina, to su bile svetlosti bine, to su bile mogućnosti eksperimentisanja na pozornici. Glumio u jednom filmu koji je snimljen po njegovom romanu. I ta pozicija, da kažemo, vagabunda ili nekoga ko stalno menja identitet, koji sebe uvek iznova pronalazi, to je nešto što je mene lično veoma privlačilo.
U mojim snovima Srbi govore nemački, a Austrijanci govore srpski. Natražio sam prijatelje i sagovornike među Austrijancima. Shvatio sam u samom početku, ako želim da ostanem ovdje, ako želim da od sebe učinim nešto, moram shvatiti kako ti ljudi funkcionišu, koje su njihove potrebe i njihove interesovanja, kako im se prilagoditi s jedne strane, a s druge strane ne izgubiti identitet, kako menjati maske, a da te maske ne postanu jednog dana stvarni lik. Postoji na kraju krajeva i ono poređenje sa onom muvom, znate, koja se zaglavila između dva prozorska okna, pa nije ni u sobi, a nije ni napolju, nego je negde između. Tako sam se, moram priznati, veoma dugo osjećao ovde u Austriji, niti Srbin, niti Austrijanac. Srbi studenti, Srbi učenici u Beču imaju dugu tradiciju, svi znamo, pre 120, pre 130 godina, pitomci Srpskog ministarstva koji su ovde dolazi da studiraju, kako bi unapređivali privredu i nauku u otadžbini. Takvi su dolazili u Beč. Bilo ih je takođe koji su dolazili samo da bi učili da se bave trgovinom. Možda ta veza, taj kontinuitet još postoji, ili makar svest o tome da mi na neki način tu tradiciju nastavljamo. Danas ih je manje koji ovde studiraju da bi se u Srbiju vratili i tu zemlju dalje unapređivali, jer je situacija zaista veoma teška i svako ipak mora da se brine o sebi i svom ličnom napretku, ali će se neki vratiti i nešto od ovog Beča preneti malo u onu sredinu. Nešto od stila života, nešto od odnosa prema poslu, prema ljudima koji ga okružuju. Potpuno sam integrisan u ovdašnje društvo, radim po njegovim pravilima igre, naravno, prilagođen ovdašnjoj sredini, ali ne zaboravljam odakle sam i jedna stvar mi je naročito važna, a to je ako sam neku stvar dobro uradio, ako sam požnjeo pohvale, ako se to nekome dopalo, onda će u tim pohvalama možda neka od rečenica glasiti taj koji je to napravio dolazi iz Srbije. Vidite, ja u tome vidim svoju misiju.